Jel mogu da vas pitam, vi ste pravi primjer. Ovo se trči za jednu od beba, pa možda i za vašu? Moguće, ja da. Se nadam. Vi ste... ako stigne na vreme. Vi ste došli da te pravi primjer. Pa da. Da, već se dobro osjećate. Hvala Bogu. Dobro, i ne morate trčiti, vi šetajte. Ja ću ovakvu podršku da dam. Upravo tako. Neka sam srećan. Hvala.